Filipe, kako izgleda smeštaj studenata? Kako izgleda ishrana i taj čuveni voz koji prolazi kroz sam kampus? Pa smeštaj, većina studenta je u jednom od tih zgrada ili kuća, kako ko želi nazove, na kampusu. Kampus je, po američkim merilima, oni kažu mali, meni je prilično veliki, meni treba oko 45 minuta da taj uži kampus obiđem peške. Ima, ne znam, 15-16 različitih zgrada, podeljen je u severni, istočni i južni. Tipa severni je stariji, istočni je novi. Šta je bitno? Bitno je svi imaju dobro grejanje. Sada, u prvoj godini i većina studenta u drugoj godini će verovatno imati cimera. U prvoj je verovatno dodeljena, u drugoj kad si već našo prijatelje, tražiš s kim ćeš da budeš. Od treće i četvrte svako ko će može da bude sam u sobi, ko neće, ne mora, ja sam sam. Ali i dobar deo studenta ne živi baš na kampusu, nego oko kampusa, rentaju kuće, tu su uglavnom žurke i uvek imamo određen broj studenta koji je trenutno u inostranstvu. Brinelli ima razmenu sa 50-ak zemalja, ja ću kao što rekao hići u Buenos Aires sledeću jesen. Ali, sobe su pristojne, mislim nije ništa veliko, ništa malo, ima dovoljno za sve. Mislim da je okej to što teraju studente da malo nauče da dele doze određen broj jako razmaženih studenta ovde koji ono, ko zna kakve su imali uslove kući pa ovde malo da se civilizuju. Što je bilo još ishrana. Pa većina studenta, ja mislim da mora da kupi taj plan godišnji za ishranu u menzi. Menza je po principu švedskog stola, ne znam, ima 18-19 jela za izbor svaki put, od toga realistično 5-6 su dobrih i ostalo su tu da se kaže. A ne znam, ima 7-8 različitih, oni to zovu stationi, ne znam, ono, američki, ima za burgere, za paste, za pice, ima naravno i nešto normalno, imaju kao mali Subway, prave sandviče, imaju, zovu ga plate de jour, što je pravo jelo, ili nešto kuvano, ili neka piletina, ovo ono, i imaju taj novi od ove, to jest nije bio dugo, od ove godine se vratio, a ja bih rekao da je kineska hrana, ili tako nešto, imaju mnogo dobre dezerte, to, ljudi se žale na menzu, verujem da se svi studenti uvek ikada žale na menzu, ali dezerti su fantastični. A da, ima voz nam ide kroz sred kampusa, ide retko i kad ide veoma je glasan, a to je postala kao maltene simbol Grinela. Taj voz, ne znam, mislim da je Union Pacific i da je tu već 200 godina ide. A ili imate maskotu? Zvanična maskota je neka užasna, ali prava maskota je veverica, jer ima jako puno veverica i to je uvek fascinantno kad idem na časove, vidim na, mislim, puno ljudi imaju naporne rasporede, ljuti su namrgođeni, hodaju, samo zastanu i 4-5 minuta se isto pregledajući veverice. Stvarno, ima ih puno i jako su slatki.